Zero Scorpion D4 C6 ajde C4 skakač C3 pa ajde uzmem to CD, bogate. Inače se uzima ED, sada je to neka pozicija, da vidim kako će igrati, ajde. Igram skakač F3, pa lovac F4, ostavimo ovaj lovac, da vidim kako će on. Dobro. I rokada. Pa ja bi se da igrao A4. Ede ovako. Ideja mi je da ako on makne ovo konja, da ja sjednem tu. I F4. On će morati nešto početi vući. Da tako kažem, ozbiljnije. Ajde, tu ga blefiram malo, samo malo kako da ga dobro blefiram. Ajde ovako. Aha, je dobro. Sad je on meni pustio... ovo mjesto. Ja ću sad igrati F4. On će tu. On će vjerovatno tu, a ja ću dama F3, pa možda čak i G4. Pa ništa, ja ću tako. Ideja mi je sad igrati G4, pa G5 i šah. Malo sam ja tu, da vidimo šta će sad igrati. Ovo je vrlo, vrlo važan dio partije. Aha, on će tu. On će tu, a ja ne mogu to uzeti. Sad bi ja to mogu uzeti. To je on smislio. Da, dobro je to smislio. Ako ja to, on tu. Pa je da vidim, nema veze, da ću mu ja tu nešto. Dati ću mu ja tu nešto. Visi mu dama. Sad meni tu uzme ja šah, on tu, ja nemam ništa. Ja tu nemam ništa, ali možda imam tu nešto sad, samo malo, sad da vidim šta će on igrati. Ne može tako brzo damom u igru. To je dobra stvar. Prijatelj mat u potezu ja. Moram tu. Može ovo. Može uzeti lovcem na to i da sada bježi kraljem. Ili da me gnjavi sad nekim šahovima.
Samo malo šah tu. Dobro, da ćemo i ovaj šah. A onda konj u obranu. Sad, da li će biti dovoljno, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ja moram tu nešto, ne znam, vidjet ćemo. Ništa nije jasno. Prijeti ovaj šah, sad prijeti ovaj šah, ja dođem tu. A onda bježim nešto, ne znam. Nije jasna pozicija uopće, moram reći. Moram reći ti. Aha, ne može tu. Samo malo, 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 malo. Pa Boga mi, ovo sam odvalio gadno. Sad ako tu, da li on mene ili ja njega? A to, što je to? Pa zato sam se spustio tu. Dobro, to nije vidio valjda. To nije vidio ili nije vidio, nije vidio ovaj dalje, nije vidio spasa. Da vidimo malo, ne. Da vidimo malo ovaj šta je tu se događa. Da li je to pozicija nekakva nakon skakača F3? A, bijeli je dobiven. Da, znači ja sam gledao ovaj šah i ja sam gledao idem gore. Aha, on ovdje, znači nije, ovo nije ništa. Izvadim damu. Što prijeti tu, a što na ovaj šah? Ništa. Uzmem to. Aha, branim se, tako je. Pa dobro, dobro sam ga razvalio. Mislim, jedva sam ga razvalio, ono, strašno. Ali bilo je jedva. Dobro, nema veze. Evo, dobio sam lijepu partiju. Nadam se da vam se dopala. Pozdrav od mene. Naravno, neki novi upis na kanal i idemo dalje. Idemo dalje u nove pobjede.